Tehnika se koristi za uništavanje sveta i za stvaranje takozvane tehničke civilizacije, gde više nema mesta ni za prirodu, ni za čoveka. Znači, sve manje mesta za poeziju, za filozofiju, za um ljudski, sve manje mesta za emocije ljudske, uopšte za čoveka kao jedno plemenito biće. Sve više zategnuti odnosi sa okolinom, dani sivi kada lako se stopim sa većinom, nemam volje za begom dok tabanam sam sredinom, tako kvari me društvo dok ga izjeda karcinom, zadržao bih svoje mišljenje, al bi tako puko kada obuzme me bez nekog bi gazio i tuko, to bih voleo da bude neko jako moćan dok mu lomim zube pesnicom da je bespomoćan, tajkun ili političar, trgovac organima, mučio bih brutalno svakog od njih danima, korumpirani pandur lekar što prima mito, leo bih van koske pa bi ih propuštao kroz sito. Ljudi su stoka, nikada im nije dosta, zar poštenje jednostavno danas tako malo košta, zar je humanost vrlina koja ima cenu, koja zvuči kao kurva kad ti priča o poštenju. Nijedna televizija, evo već koliko vremena, ne daje mogućnost da se čuje drugi glas. Oni se bore za svaki segment javnog života, znate, da ljudi ne bi dobili prave informacije. I sve su to mehanizmi sa kojima kapitalisti, odnosno vladari sveta, pokušavaju da marginalizuju ono što je suštinsko, da bi ono što marginalnu dimenziju ima, dali suštinsku dimenziju. TV masovna hipnoza, narod da se zaglupi, lepo pakovana govna, a ti trči i kupi vlastima, to treba da bi popunili kasu, novi reality show, puste i masa u transu. Prepričava se onda ko je kome jebo kevu, da li je neko nekog haro ili je bio randevu, jer su sjatili se raspadi mrtvih karijera, da promovišu kulturu bez ikakvih barijera. Pa čovek gleda šta će tako, batali muku, ne misli na bedu i dugove što se stalno vuku, gleda pijanu fuksu i mutavog debila, a za sličan ološ kasna komora bi sjajna bila. Društveni problemi i socijalna pitanja, da li rešit će se nekad, to su pusta očekivanja. Da živi se bolje, znam da zato treba cimanja, mi moralno tonemo uz pozitivna snivanja. Zato se govori o tome da smo mi apatični, to se stvara, apatija se stvara u društvu. Oni to rade namerno da se ljudi ne bi politički integrisali i da bi srušili sa vlasti ove izdajnike i doveli ljude koji će biti u stanju da se izbore za strateški interes našeg rata. Daj šansu tim mladim ljudima, a ne guraš da, na stadione, znači stvara se masovni idiotizam. Zarad zdravlja čije babe vi ste krečili fleku, narod se truje dok vi govna puštate u reku. Otrovna voda, genetski toksična hrana, da se smanji populacija je deo vašeg plana. Udari niže tamo gde najviše boli, danas nema vernog para, neko ko iskreno voli sve je po šablonu frajer, ženska nova recka, nek se šire zaraze jer te to triper možda pecka. Skaradna šminka, ulični govori moda, peder hoće prava, to ti je ljudska sloboda. Huligani, pedofili, oni bi da su u pravu, nema veze, nek manjina jebe većinu u glavu. Puno se radi, male plate, bole noge, lako skoči pritisak, uz lek se kombinuju droge i tako svaki zdrav mozak ispira se stalno, što većini prosto jeste, meni nije normalno. Kapitalizam ne samo da dehumanizuje čoveka, već ga denaturalizuje. Da se uloži novac, da bukvalno da verujemo u budućnost, da budemo društvo solidarnosti i bliskosti, znači to je elementarna stvar, nije stvar rađenja da se napravi samo dete. To dete treba da živi u ljudskim uslovima, šta treba sutra da se drogira, će da ode na zapad. Znači, mi treba da proizvodimo decu Amerikancima, ne znam kome drugo. To je budalaština, čoveč. Pre svega možda se da šanse tim mladim ljudima, znači da imaju posao, da imaju stan, da imaju, da mogu da osnovu porodicu. Zbog čega sam ja protiv političkog angažovanja homoseksualaca? Jer oni zapravo stvaraju dimne zavese. Umjesto da mi govorimo o opstanku, o natalitetu, pa svaki godin u našoj zemlji nestane 100.000, jedan grad od 100.000 ljudi. A mi ćemo nestati za 10 godina.